Drage moje, dobrodošli u novi video. Nastavljamo sa pričom o snalaženju u životu i radu u Austriji i danas ću vam predstaviti jednu jako bitnu instituciju. Mnogo je konfesija ovde, mnogo je crkava različitih, ali crkva koje se svi molimo kada dođemo u Austriju, to je AMS. AMS, kao što i ovde piše na znaku, je Arbeitsmarktservice. Arbeitsmarktservice je institucija državna koja služi za to da vam pronađe posao i da vam pomogne kada vam je teško. U teoriji, ali i u praksi. Mada, u praksi neki naši ljudi, a i strani, ne moramo da budemo sad mi uvek najgori, vole to da iskorišćavaju. Ja sam protivnik toga, meni se to ne dopada, tako da ćemo mi pričati kao i obično samo o stvarima koje su legalne i koje su realne. Dakle, AMS je institucija koju ja preporučujem čim dođete u Austriju da se prijavite. Vi od tog dana, kada odete na njihov šalter, oni imaju šalter bukvalno u svakom delu grada, evo ovo je bio na 5 minuta od moje kuće, odete tamo, prijavite se, ako naravno pod uslovom da imate normalne papire, znači nećemo pričati o ljudima koji nemaju vizu ili koji nemaju pasoš ili ne znam šta. Znači pričamo o tome da ste vi ovde došli normalno, legalno, želite da radite, želite da živite, znači odlazite u AMS, kažete dobar dan, ja sam taj i taj, ja sam mlad, ja želim da radim, ili ja sam star, ja želim da radim, nije ni bitno, dođete kod njih, oni vas prijave i od tog, kada vas oni pitaju šta biste želeli, šta znate, koje su vaše, ne znam, koja vam je diploma, koju školu imate, od tog trenutka oni će početi da vam šalju poslove. Meni se desilo kada sam došao, ja sam zakucao kod njih da su oni meni tako isto bombardovali su me sa poslovima, bombardovali bukvalno. Međutim, nisam znao nemački i onda ja ništa od toga nisam iskoristio, što ne znači da sad ne bih iskoristio, recimo, zato što sad mi je nemački mnogo bolje. To funkcioniše tako što, kada se vi negde zaposlite, morate godinu dana raditi da biste mogli da primate beneficije od AMS-a. Što znači da ako ste se vi sad ovde prijavili na AMS i niste još nigde počeli da radite, oni vama šalju poslove, vi niste u obavezi nikakvoj da njima odgovarate, ništa da se njima javljate, niti ništa, zato što oni vama ne daju nikakvu pomoć. Međutim, u hipotetičkoj situaciji da ste već radili negde godinu dana, da ste zvanično sad ovde, da ste na AMS-u više od godinu dana i sad su oni vama počeli da isplaćuju neku novčanu pomoć zato što vi nemate posao, ako vam oni šalju poslove, vi ste dužni da odgovarate i vi ste dužni da se javljate na te oglase. Znači, oni će vas proveravati. Ako su vam poslali, recimo, posao da idete kod Pere Perića, vi morate da odete kod Pere Perića na razgovor i morate njima da pošaljete da ste bili na tom razgovoru. Sad, da li ćete vi prihvatiti taj posao ili nećete, to je nešto drugo. Oni vama u odnosu na vašu platu koju ste primali pre nego što ste izgubili posao, pre nego što ste dobili otkaz, oni vama isplaćuju oko 60% od vaše stare plate. Što znači da ako izgubite posao, vi niste u panici sad kako ćete platiti te račune i da li ćete da preživite, već vam država daje određenu sumu novca dok vi ne nađete drugi posao. To je onako neki kao jastuk da se mekanije prizemlji, što opet kažem, apelujem na neke naše ljude, ne znači da to treba da se iskorištava i da to treba da bude nešto što ćemo sad da koristimo da bismo tako živeli od jutra do sutra. Dok vi primate tu pomoć, vi nemate pravo da izlazite iz zemlje, znači ne možete sad da primate pomoć jer nemate posao, ali kao idemo malo na more, zezanje, kokteli i to, nego ste ovde u aktivnom traženju posla. Oni vama daju mogućnost isto tako da završavate kurseve, da se unapređujete kao ličnost, što znači da isto tako ako izgubite posao i vi kažete sada ok, vreme je možda da okrenem novi list, možda bih hteo da budem viljuškarista ili možda bih hteo da ne znam ni ja šta biste već hteli da radite, jer ja sam viljuškarista, pa meni se kao da budem viljuškarista, ali bilo šta, neki biste zanat, vidite da nešto ide i da nečega ima, a vi biste to da naučite, vi možete preko njih da upišete kurs, za to vreme oni će vama uredno isplaćivati novac, neće vam slati nikakve ponude za posao jer ste vi na kursu, jedino što morate naravno da budete na tom kursu. Ono što naši ljudi najčešće iskorišćavaju preko AMS-a i što ću ja da iskoristim kad se jednog dana, ne daj Bože, desi da ostanem bez posla, je da odete na kurs nemačkog. Znači, oni vam daju kurs nemačkog do B1, znači ne daju više od toga, jer B1 vam je dovoljan da
se apsolutno normalno snalazite u životu. Neće vam sad plaćati oni C1 sad kao vi ćete biti profesor nemačke književnosti, nego pošto je pretpostavka da većina naših ljudi ne zna nemački, znači vi imate kurs A1, A2, pa onda ide tek B1 i to traje neko vreme, ali je vrlo korisno, jer ja sam svedok jedne moje prijateljice, znači jedna mog druga žena, koja je isto tako došla žena, nije znala ništa nemački, pa je išla tu na kurs i onda je propričala. I onda tog trenutka kad vi propričate taj nemački, prosto život postane mnogo lakši i mnogo bolji za snalaženje. Subscribe-uj se na Bečka šnicla. I definitivno, ja se sećam sa mojom ženom kad smo mi ovde došli, nama je bilo, znači, samo da prođe tih prvih godinu dana, pa onda da možemo da se oslonimo na AMS, ne iz razloga što je sad nama želja bila da mi njih iskoristimo, nego jednostavno život je mnogo lakši kada znaš da ne zavisiš ni od čega, da i ako dobiješ otkaz, život ide dalje, i to je nešto što je jako bitno i time sam se ja ovde oduševio. Što znači da vi ako imate neku platu od 1800 evra, da kažemo, pošto to neki minimalac, vama će se 1200 evra isplaćivati dok vi ne nađete drugi posao ili dok ste na kursu i za vas je sve ostalo uživancija. Znači, sve što vi treba da uradite je da se pojavite tu na šalteru, da donesete svoja dokumenta, možete pričati na engleskom, nekad će se desiti, pošto ima dosta naših ljudi, ako i ne znate da će vam pomoći i na srpskom, ja sam došao tamo, mi smo se nekako sporazumeli i opet kažem, bolje vam je da se prijavite odmah na AMS, jer ćete dobiti od njih odmah pomoć, a niste dužni da je prihvatite, zato što ako niste radili godinu dana i vi niste ništa njima uplaćivali, vi niste dužni da ispunite njihove zahteve, ali s druge strane, oni vama mogu pomoći, pa možda vam se i posreći. Nikad se ne zna. Tako da, još jednom ću ponoviti, najbitnija stvar koju treba da uradite kad dođete u zemlju, da odete na AMS, evo, AMS se zove kancelarija, Arbeitsmarktservice, kod njih, pa onda sve ostalo u životu. Eto, to je bilo za danas, ljudi, pa se vidimo sledeći put sa nekim drugim temama, sa nekim malo veselim temama. Pozdrav svima!